Pozdrav youtuberi, kukuružna trešnja ovdje, dobrodošli na današnji novi klip. Danas ću da uradim trik, nisam odavno snimao. Danas ću vam pokažem kako prst, da isečete ovaj prst i da ga posle vratite na svoje mesto. Znači možda znate kako se ovo radi, ali za one koji ne znaju mislim da je ovo jako zanimljiv trik. Pa ću da vam ga pokažem. Tako da, krećemo. Znači, imamo ovdje svoj, znači, je li ovo palac, tako? Držimo ga i sad ćemo samo da guramo, da ga isečemo. Guramo. Guramo još ako može, evo može još. Evo isekao sam ga i sad ćemo da ga vratim na svoje mesto. Bum, eto, gotovo je. Znači, palac je na svoje mesto. I to bi bilo to, nemam ništa u rukama. Napišite u komentara ako znate kako se radi ovaj trik. Htio sam samo da vam kažem, za sve one koji komentarišu i koji kao sve znaju, znači svaki trik morate da znate da postoje 2-3 načina kako se radi sve zavisi kakav je trik, znači postoje 2-3 načina kako se radi neki trik, znači nije samo onaj jedan. Tako da to bi bilo to ljudi, hvala puno što ste gledali, vidimo se u drugi neki klip.